Iskreno, evo, znači malo smo pričali u garderobi, tu i tehnika, ljudi su prezadovoljni. Vidim da je publika vrlo lepo reagovala. Uvek, znači maltene za nas glumce, ta premijera je onako malo tvrda, kako mi imamo običaj da kažemo. Međutim, interesantno za mene večeras je bilo upravo to da smo svi bili nekako opušteni i igrali onako baš sa apetitom. Što se tiče mene, dve uloge, da, Kraljević Marko i ovaj funkcioner, mogu da zahvalim Isidori, koja je onako vrlo vešto za svoje godine vodila celu tu priču, samim tim vodila i mene i moje likove, tako da ovako prvi utisci sa premijere da smo svi, odnosno ja sam iskreno prezadovoljan. Prošlo je 100 godina, situacija je ista, društvo je isto, znači te neke mane ljudske koje su bile prisutne i dalje su tu, možda su čak i jače nego što je bilo. Domanović je, znači, maltene pisac koji ima te političke tekstove. Međutim, naša neka ideja u ovoj predstavi je da kritikujemo društvo. To je bila neka naša ideja i neka naša namera i ponovo kažem, verujem da smo uspeli u tome.